još da ti pričam. U grob ćeš ti mene doteraš. I ne stoj mi s leve strane, rekla sam. Uvatila sam te sa Simonidinom ćerkom kako se cmačete na hodniku. Jo, iščepam te za vrat, tebe baš briga. Nju još manje. Treba da vas komšije vide, pa da nas ogovaraju do sudnjega dana. Pa neko ogovaraju. Kako ti to nije dovoljno? Planira da mi se u kuću uvuče rospija mršava, nisko budetna. Ma curo je manekenka. Manekenka, pa i majka je bila manekenka, pa se manekenisala sa svima. A na njuka gupa, kod tapacirani kostum. Ma s njom to nije viš, kao ti. Znači, ovo ti bilo prvi put? Ma jo, povetamo se ja onda tu i tamo. Meni je lepo, a njoj još lepše ako znaš na što mislim. Kored svih cura na ovom svetu, našao si rentgenski snimak da vadiš. Znači da se zaraziš, dođeš. To prekidaš odmah. Bez žalbe, bez kolenike, gotovo. Kuku struju nisam plašio. Gde ćeš? Tek tako Svetislave kao pored groblja. Šta da vam radim? Svaki treći dan priča je ista. Ili ti? Nisi valjda u mojim kolima? Danas nisi. Pa tebi je samo do avu. Jo, tako mi Boga poješću vas žira. Dobre ste mi došli. Ili? I nemoj mi s leve strane, rekla sam ti. Zaobiđi me. I s kojom si ga jutro snavatala Dubravca, a? Sa Simonidinom ćerkom. S onom ulicevkom! Jesno. A tako su ti manekinke danas, da? Kazni ga, Dubravka, kazni! Tako da, ja koja sam srčan i bolesnik, ga kažnjavam. A ti će da ideš u lov. Pa nisi ga kažnjavao kad ponavljao razum. Skino mrak sa 14 godina. Bežao u kući, pušio trav, tukao se u kafani, povraćao želudac od alkohola. Te kad si ga uvatio ti orgija u kolima, onda si ga kazni. Pojeli ste me. Dakle, tu smo stavili tačku, jel? Gde? Jo Bože, uzmi me, nemoj da me mučiš. Tupo to da leka. Sa onom opinjakom si završio, tako. Gotovo. Zakuni se. Evo umrla ti ako ja. Povoci se zobo, brzo. A sad se lijepo uzmi. Evo kunem se. Mi držiš ukrštene prsa. Jao, lep si. Ovo je naletiš na neke, Bože ima prosti šlugirane karante. Ići ženske ti dođu glave, znaš? Samo misliš na onu stvar. Pa suze. Pa nije li čudo, rodila sam te na mali utorak. Jo, ej, ide da nemoj. Opet si počela sa tim koji su jedna. Čudi, nisam sujeverna, samo sam realna. Kuku struju nisam našla. Mačiće po šumama. Još se nije vratio iz lova. Idi u vedi. Ja ću da ga zovem.
Sad je našla da ga tražim 10 ujutru i to kad moram da idem na posao. A struju nisam platila. Bogu, sad ću. Ti si... To ću njemu reći. A ti si? I to će ti on reći, da. A odakle si? A da, i to ćeš vjerojatno njemu reći. Dobro jutro. Mogu ja nekako da pomognem? Dobro jutro. Ne, gospođo, može jedino vaš muž. On će sada dođi, ja moram da idem na posao. A, evo i njega. Svetislave, tražite neko. Pamet u glavu, Svetislave. Idem ja. E, evo ja ću odpovedati. Ne sedi tu, Svetislave, prosti ovaj bokal za mi. Aj, jo, struju nisam zvacao. Svetislave, daj se prvi od auta. No, mani me se, Dušane. Jeli? Koja je ova? Nemam pojma. Ništa ne progovara, a kad progovori, bolje ne progovori. Mada, dobra je malo. Pravo ti bilo, Svetislav, dok imaš sinu sveže mese. I dolo jedne si normalna, prvi put u životu vidi. Da, da, tako da ne. Ajde, daj mi ključeve da ovdje imam zakazne sače. Evo ti. Oni mi se sače. Pa su. Pa, kako ste? Mislim, globalno, ovako. Pa ne znam što da ti kažem. Tvoja žena me kulira, dečko šarmira. Tako nekako. Pa, to je moja žena Dubravka. Znate, malo je nervozna, ali ima dobru dušu, srčani bolesnik. Pa sa nolikim brkovima i ja bi bila nervozna. Izvinite! Nisam došla po tvoje izvinjenje, to mi ne treba. Zato ću odmah prići na stvar. Ja vas, devojko, ništa ne razumem. Reči ne razumeš. A da li ti je moje lice poznato? Ja tako ponašanje u svojoj kući ne dozvoljavam, da znate. A jesi baš siguran da je ovo tvoja kuća? Ne razumem. Ama čoveče, ti baš ništa ne razumeš. Slušajte, devojko, vaše izgledu ne priliči tako ponašanje, tako rečenje. Zašto? Da te nisam psovala. Ovo je prevršilo svaku meru. Vaše ponašanje je nedopustivo. I hoćete mi se konačno, molim vas, predstaviti. Nije problem. Izvoli. Šta je to? Izvod iz matične knjige rođenih kao lična identifikacija. Aha. Dobro. Da vidimo šta to tu piše. Republika Srbija, izvod iz matične knjige rođenih. Ime čitaj. Pa da, ime sam. Prezime? Jakovljević. Da li ti to nešto govori? A imamo isto prezime. Sad, nevoj, ipak mi razumiješ. Malo. Bolje malo nego pogrešno. Ovaj razgovor je s tobom teži nego što sam očekivao. Pročitaj ime oca, ime majke. Nemoguće. Jeste. Tako je. Ja sam bracina ćerka. Kog rođenog brata kog si pljunuo čim je otišao u grob. Moju majku iz kući isterao, na mene zaboravio. Neverovatno. Ćerka mog Bratislava. Kako si samo porasla. Sram te bilo. Kako možeš u oči da me pogledaš? Ne znam šta da ti kažem. Ne moraš ništa, sve znam. Ma ne znaš, sine, ne znaš. Evo, nije tačno da sam tvoju majku sa praga ove kuće istero, a na tebe nisam zaboravio. Nisam mogao da te nađem. Lažeš. Ma ne lažem, ne lažem. Pa ti moraš da čuješ i drugu stranu priče. Ja za tvoju sudbinu nisam kriv. Tako svi kažu kad se otuže. Svaljuju krivicu na drugoga. Dušo, ja ti se kunem. Nisam ti ja ništa, kako je duša. Dobro. Neću se pretvarati. Ne poznajem te,
shodno tome ne gajem nikakva osjećanja prema tebi. Pa sada mi reci, zašto si došla? Hoćeš da mi rasturiš porodicu? Iz kuće da mi isteraš? To bih htjela. Da te isteram iz kuće ne mogu. Mada bi to bila najmanja kazna za tebe. Konsultovala sam advokata koji će me zastupati na sudu. Rekao mi je da po zakonu ne mogu sve da ti uzima. I zašto nisi došla ranije? Znala sam šta hoću, samo nisam znala kad je najpodobniji trenutak za to. I stvarno misliš da ćeš da mi uzmeš deo kuće? Ma ovo je moj pokojni otac sa tobom gradio. Polovinu gradnje plaćao. Kud ga djavo natara da s tobom u posao uđe. Polovina je njegova i amin. Toliko ću da ti uzmem. Spremna sam na poštenu kompenzaciju, ali neću da se ponižavam. Ako si završila, ja bih da ti čestim. Vidim da si se dobro pripremila pre nego što si došla da se ovamo sa mnom suočiš. Takva sam novca. Tvoj otac je bio obično bolna. Moj otac je mrtav! Bez obzira. Oca, nemoj da mi diraš usta da ga mi si stavio! Vidje sad. Na početku si se ponašala bahato, sad mi glumiš nevinašce. Nemam šta da glumim. Stid sam ostavila kod kuće kad sam ovamo pošla. Stid, devojko, kad ode, ne ume da se vrati. I nemoj mi jednu priču po drugu. Daj, pronađi se. Koliko sam se samo namučila. Proklinjala sam te svakog dana i nije mi žao. Opatnja me samo čvrstila da bi tebe uništila. Mene siroča napadaš, a svog sina Sile je podgojio. Kog sina? Pa ovaj što otiš od svojom ženom. Nije mi to sin. Misli da će da poverim u tebe da laš. Kako hoćeš. Otvoreno sam ti sve rekao, izdao karti pred stopat i vidi. Dakle, nije ti sin? Ne, ne. On je student. Uzeo je sobu od nas pre 3 godine i živi kao postavljeno. Bilo kako bilo. Ti moju sobu izdeš, a stanarinu trpaš sebi u džep. Ja sam išla od rođaka do rođaka. Više se i ne sjećam kome se odgajao. Ma ti čuješ šta tebi pričam? Slušam te, ali ti ništa ne čuje. Još manje razumim, a sve to me se uopšte ne tiče. Gajam ti, ne mogu da gledam. Ista majka! Tako bi se i ona žalila kada je došla stvarno sa stomatom do zuba. I te kako ti se tiče. Ja po svoje dođu kada ti vidiš šta ćeš. Po svoje? O. Ako si došla po svoje, onda je red da ti nešto i dam. Šta ćeš da mi daš? Pa da vidimo. Evo, na primjer, mogu jedino da ti dam kurac. Prozred, bio mafijace!
se jutro sam stao kod kuće da zajedno popijemo kafu. Dar jedno jutro da ne ideš u lov, se kod kuće si ti ispričam. Ne možeš da veruješ kakva je kriza na poslu. Posle toliko godina brinem za svoje radno mesto. Sigurno misliš kako preteram i kako nisam normalna. Da ti meni uvek kažeš dobraka, ti nisi normalna. A meni, samo crna mačka se pojavi na poslu i možda idemo kod koji. I ja u Guci nisam izjavila savočešće. Čuš ti što ti ja pričam? Ma bit će sve u redu, ne boj da si pesimista. A nisam pesimista. Ne znam kako da se stavim kraj s krajem. Ako ostanem bez posla, ne pitaj. Ali neće Bog da da, da dobijem otkaz tek tako. Uvijek sam pošteno radila. Dobro, ti nisi nikad ni radio. Ali, nismo se nikad ni ogrešili o Bog. Pa Dušan troši da ga Bog dragi sačuva. Niko ne ume se Rokfeleriše ko on. Zatvoriš jednu rupu, on ti je napravi duplo već. Koliko vidim, morat ćemo da prodamo auto. Šta? Čoveče, nas presuđe. Hoće srce da mi stane. Čuješ ti si sebe, Dubravka? Čuješ? Slušaj, moj auto nećemo da prodajemo. Dobro, čula sam da Bog da potrkali od dva. I nemoj više usta, da mi auto stavljaš u usta, si čula? Dobro, čula sam, auto ostaje. Šta si tebi desi? Mora da si ustao na levu nogu. Uzmi moj list od fikusa, stavi ga ispod upeta, bit će ti lakše, vero? Bravo, molim te, stavi me na miru, nije mi dobro. Ne zovem lekar? Nema potrebe. Pa stavi list od fikusa, poslušaj. Proći će i bez toga. Znam šta će te raspolašati, daj ti gledaš ovdje. Ajde, prevrnu. Ajde, prevrni, jel onako idem na posao za 10 minuta, ti posle radi šta ćeš prekrstiti. Da mi šta ti biš. Jao, prunja na tišoj. A? Pa za to si takav. Jao, ajde bar želju da budiš, ajde. Ajde, uvodi prst. Si pomisli? Ostvarit će nisam. Ajde! Ostvarit, šta si pomislio? Šta si pomislio? Evo, vidi kako. Pum kru. Pomislio sam da mi poješ govno. Eto. Gratke! Gratke bil. Uzmi ga, Bože, preko veze da ti ga ne šalje gore. Kako možeš tako nešto mi kažeš? Sve mi bilo. I ja u Guci nisam izjavila sada. Šta je ovo? Šta je ovo? Molim vas, gospodje, spustite slušalicu. Pravo, 21. vek još se pojavljuju dvojne linije. A nikad mi nećemo u Evropu. Alo, gospođice. Molim vas, spustite slušalicu, moram Guci da izjavim saučešće. Sveti sam dođu vam. Šta je bilo? Glupača mi duva u slušalicu. Šta? Duva mi u slušalicu! Alo! Gospođice, predstavite se! Čujete li, predstavite mi se! Šta kažete? Ne znam. Nazi se! Sredi? Sad kaže da su i butine namazane s kokosovim uljem. Alo, gospođice, ne dakći! Čuješ li me, ne dakći? Što radi? Stenje. Jo, sad pominje moje ljubavno čebe. Šta li joj to znači? Pojma nema. Daj, kurvo, kaži ti prvi što dre. Slušaj me, Fukso. Spusti slušalicu da te u grob ne bi spustila, znaš? Ovo mora da je neka Dušanova. Idi bani u sobu. Ova se češće uspalila, sam je Spust! To je nekar ospio dvog tog idiota. On se ustavao, stavio slušalicu otvorenu. Ovaj drom fulja dahćala cijelu noć i biš kao... Dušan je, to misli. Ma nije to moja cura, to su ove ribe sa kasete. Šta? Hotline!
Vidio ovako, kako ti znaš za taj top line? Evo, tata zna, pa neki on objasni. Mama, vidio sam reklamu u ovim novinama. Pa znaš li ti, idiote, jedan, da minut slušanja tih stranodaktavica košta 50 dinara, pa plus PDV, pa ti vidi. A ovo tvoja dronfulja, cijelo noć zahtjela. Ja, ovo je ovo je ja ću da se ovaj pobrano kako. Pa pogledaj se na što, ali ićeš. Kad ti ne, će. Jao, još je u pubertetu. Još. On je cijelu noć slušao te telefonske, ja kad ću se... Ja slušao. Pa znaš ti koliko on ima godina? A šta da se radi, znam. Šta znaš? Ti si ga uvek u tome podržao. Znaš uopšte koliko ima godina? Ona ženo zna. Pa, zna, ajde ću joj pa, ovaj... Pa, uvatio si mi na brzinu! Zbunio sam se! Jao, evo mi igra ovako. Jao, kako me jadi sa Vajlenda, Đoše. Jao, Dušan, idi u misije, siđi dolu, pali auto, izbaci ga iz dvorišta i čekaj me. Samo duzim nešto iz sobe. Šta je ovo, bre, ova vrata neće se otvore. Dođi vam. Sve ti svoje čuš na prvi. Ama, čujem te, nategni jači. Ma nategni ga sada. Dođi ovamo šta si seo tu, požuri. Aman, ženo, aman, gde skloni se da vidim šta je... Ti nemoj mi s leve strane, rekao sam ti za obiđine. Šta je? Stvarno neće. Kako si ti? Izgleda kao da se neko zaključio unutra. Šta ovo? Šta lupiš, kako može neko da prođe pored tebe i mene, pre sat i po vremena smo izašli iz te sobe, neko prošli, kako može se zaključati? Tako mi izgleda. I jo, i jo, neko se ukrcu unutra dok sam ja kuvala kafu, a ti se tušir. I jo, lopovi, i jo, kuku, meni pokradoše me sa bajle me pokradoši. I jo, god si nisam izjavila sa ovo. I jo, lopovi, i jo, me. Ko je bilo što viče? I jo, opljačka nas, evo zašto vičem, opljačkani smo dok ti tamo daćeš meni sve ovine sobe i zlato i problemi. Jeklano, jo, nešto, ej, jo, lopovi. I jo. Jao, danas je petak 13. Jao, i lepo sam rekla. Na današnji dan, čuš ti šta pričam? Sam rekla da treba da se zaključaš u kući, da ne izlaziš. Čak ni da jedeš, može da ti presedne. A vas baš briga, širom otvorili vrate. Gospodjo, nisu lopovi. Nego ko je? Nego pojma, ja ništa nisam rekla. Nego ko je? Ko si ti što vičeš tako glasno u sobi moje? Ja sam ona devojka od juče. I ja tačno sam znala. Jo, prokleta bila. Šta će ona tamo sve? Ne znam, češ da te pitam. Nemam pojma. Jo, videla sam da ima urokljive oči. Šta će tamo, češ da te pitam? Nemam pojma. Neverova. Gospođice, molim vas da napustite moju intimnu spavaću sobu. Ne. Gospođice, ljubazno vas molim da napustite kuću Jakovljević. Pravo kažete, kuća Jakovljević. Zašto onda te napustim? Ja ovo ništa ne radim. Čekaj, čekaj, sve te stvar, ona je jučer stala ovde sa ovom. Čuješ šta ti kažem, šta ti je rekla, ko je ona? Ma nemam pojma, ženo. Čuješ šta te pitam? Nemam pojma, lepo ti kažem. Kako nemaš? Imaš Svetislave. Pa ona ti ime zna sve. Možda mu ješ Valerka. Koliko ja vidim, bit će ovde i polucija, Boga bi potegneš. Možda ti ja potegneš šamačinu, znaš? Siđi dolu, pali auto i čekaj me, ja ću sigurno doći. Čuješ da potipa? Ko je ona, šta ti je rekla? Ispričat ću ti kad se vratiš. Stvar je malo komplikovana. Jo. Izbacio se juče đubre iz kuće i vidiš ona se ponovo uvijek. Jo, ovoliko malera me nije našlo nikad. To u jednom danu. I pogledaj sad. Stao na 5 do 12. Baksus! Jo, moram da imam u crkvu da upalim sveću. A pre toga moram da imam na posao se javim. Odbit će mi 10% od plate zato što sam zakasnila. A najbolje da se obesim. Svetislave, ja odoh, a ti ovo reši. Sam si zagovnio, sam ćeš da čitiš. I nemoj da me ova fuksa sačeka kad dođe, da ti jasno. Čula sam vas! Moraš ikar iz moje kuće, znaš? Svetislave, razgovaraj lepo s njim. I drži ovo dok pričaš s njim. Šta ti to? Letar imaš 4 lista, čuvam je dugo. Čuj si ti. Odo ja, a ti. Pazi, pam tu gore. I zaključaj vrate, nemoj ti uđe još neko. Na oču ne brini. Kako da ne brine, pored tebe može cijel bataljon da uđe ti ne brini. I ja opet goci nisam izjavila sa... A struju, jesi platila struju? Ma pusti me, čovjek!
Sandra! Izađi da razgovaram. Sami smo. Tek tako, pa da me ponovo udariš. Kakav si silovao bi me. Sad ti pada na pamet. Izađi da te molim. Slušaj. Ne znam šta da ti kažem. Izvini za ono juče. Udario sam te u afektu. To nisam bio ja. Izvini. A ona tvoja ponuda? I ona je bila u afektu. Moja ponuda? Koja je ponuda? Pa rekao si da jedino možeš da mi daš svoje genitalije. Jo, nisam majka. Jo, izvini. Stvarno nisam znao šta pričam. Znao si, Svetislave. Džaba se izvinjavaš. To radiš samo da tvoja žena ne bi saznala istinu. A upravo se toga i bojim. Slušaj, o svemu ćemo da se dogovorimo. Samo molim te, nemoj usta da otvaraš. Da mi daš papir u rješenju podeli imovine, bit će mi. A tu radiš što pre da ne bi progovarala s tom ženom. Dobro. Evo, idem odmah da nazovem advokata da ti prepiše deo kuće. Polovinu. Polovinu? Juče si bila zadovoljna jednom sobom. Pa juče za juče. Juče pukao šamar pa se ulog uvećao. Opasan si igrač. Dobro, evo o svemu ćemo da se dogovorimo, samo molim te, nemoj ništa Dubravki da pričaš. A ni onom studentu. Voli moju ženu kao rođenu majku, pa će sve da ispričaš. Sve dok radiš oko ove stvari, oko podeli imovine, bit ću u redu. Dobro. Evo, ja idem odmah kada se. Šta je, ćale? Kako šta je? Život mi je, sine, život! Jesi poveo mamu? Jes. Načisto je poludela. A, znao sam. Odbilo je 10% od plata. Kolateralna šteta. Jel, što si ti tako uznemirao? Pa kako da ne budem pored tebe tako? Pa sad sam opet jakri. Pa kako da nisi? Kako da nisi? Ti što li sam te pravio? Pa bolje da sam te lepo opisao čača. I, daj mi ključe u tamo. Nemoj ćale, molim. Više, nemoj da se spravi sa mnom. Daj ključe. Nemoj neko ostane još danas, miluj mi se, molim. Imam sastavim 7 devojke kasnije. Ma moli me briga za tvoj problem. To ovde sam sebi došao sa ugrađenjem i opet ne valja. Daj ključeve kad kažem. Sad možeš da ideš. Pa kako ću bez auta, molim te, ćaš. Ko znam, izvedi na burek, pa ga popisi, pa u bilsko. Ajde, šarmeru, neki proradi mašta. Ako tako, onda bolje da se na oči da pojavio. Kako hoćeš. Jel' se ti slave? Ako ti on... Dobra mala, moram da priznam. E, ja, kako je ukrenula? Šta ti pada na pamet, budala jedna? Nego, kad smo već kod toga... Slušaj mi dobro. Slušam. Ja sam pre par godina od jednog čoveka pozajmio par hiljada evra. Šta? Slušaj mi dobro. Nisam mu ih vratio, on je nedugo zatim umro, a dokument o pozajmici ostavio ćerki i amanet da ona dođe i traži te pare. I evo sad, zaključala se, i neće da ide odavde dok je ne vratim pare. Kako ćeš to reći? Samo ti mene pusti da ja to završim na svoj način. A ti, ti ćeš kilometrima zaobilaziti ovu sobu. Ti jasno, sa njom nećeš kontaktirati. Zašto? Zato što ja tako kažem. I još nešto. Ako te slučajno nešto i pita, ti joj kaže da mi nisi sin. Ti si samo student, podstanar i tebe, ova situacija uopšte ne zanima. Jasno? Znači, ja sam student, podstanar i mene ova situacija uopšte ne zanima. Tačno. A što studira? Koji smisli nešto čoveče? Evo, recimo, kriminalistiku. To bi ti lepo stajalo, lanci i katanci. Ja. Pa zato što moraš nešto da studiraš? Mama, zašto moram da lažem da ti nisam sin? Pa, konju jedan. Pa zato što voziš moj auto.
Vato, nisi mi sin, auto je tvoj. A da si mi sin, pošto nažalost jesi, onda bi auto bio moj, pa bi onda ona lepo rekla, odaj auto i vrati pare. Je ti sad jasno? Malo. A bolje malo nego pogrešno. Jeli, a odakle si? Pa valjda možeš nešto i sam da smisliš. A recimo iz Tošinog bunara, jede, sponi mi se s očem, treba advokat da mi dođe. A ne mogu bez auto. A, pošto ti nisam sin, znači auto je moj. Jao, daj ključe. Namazan si svim Jakovljevićevim bojama. Samo pazi, nemoj slučajno da mi seješ Jakovljevićevsko seme po autu. Zbog tebe svake nedelje moram da plaćam dubinsko čišćenje. Hvala pošteno. Idem da kupim nešto da klopam. Kjema je nakon ništa nije spremio. Šta sad, i pare da ti da? Pare da da. Jao, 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 evo, miči mi se slučio, čoveče. Čovek samo što nije došao. Ajde, beži. Hvala ti, ale, gazda. Baš tako. O, dobar dan. O, gospodine Velebek, volite. Gde si, pre male, kuće stara, šta čekaš toliko na to? E, pa ja sam zvonio, ali skoro 3 minuta niko ne otvara. Jao, pa nama su isključili struju. Pa vidim ja da ste imali velike problema. Pa žena zaboravila da plati, nemoj da mi više testiraš, sami smo. Šta mi zove? Šta je to? To je deo. Koliko? Po dogoru 30%. Pravo je zadovoljstvo poslova i s tobom. Do sad mi još nisi izneverio. Samo ti znaš da te ja nisam zvao zbog toga. Odmah ću da te obavestim da su moje usluge poprilično skupe. Mora i bubrek ću da prodam, samo da ovu muku skinem sa vrata. Evo, evo i krv ću da dam. Zovi transfuziju, ima da im napunim kese. Ne treba je. Uče, brate, radim javnu transfuziju, nisam krvopija. Ja radim za par. I moram odmah da te upozorim na amatsku iluziju pre razgovora. Ama znam ja za to, znam. Ja ne želim da ti mene zastupaš na sudu. Ja samo hoću mali, pravni savjet kako da ovu lukaču isteram iz kuće. A ja sam tvoj slučaj proučio. Kaži, nije najo. A i mogu ti reći da i ona baš nije voda. Ne znam. To je tvoja privatna stvar. Ako ti želiš baš da ostaviš bez inde i čega, onda neka ti bude. Ama ona je žensko, da će se... A šta ja da radim s ovim mojim klipanom? Pa moram bavim malo ovo kućerke da mu ostavim. Naravno, sve po želji. A njen otac mi ostavio neko pisanje, testament. Pa ne, on je mlad umro. Nismo se tome nadali. Šta je tu smiješno? Ovo je ništa, ništa. Nastavim, izvini, molim. Tvoj brat i dotične gospodice, majka, kako vidim, nisu bili venčani. Ne. Ona je ostala u drugom stanju. Onda su oni jedno vreme živjeli u divljem braku, nisu stigli da se venčaju. On je nedugo zatim umro i to je. U tom slučaju nema nikakvih začkoljica po tvoju štetu. Ja ću ovo da ti rešim i ona će morati da napusti kuću. Da će, Bog. Ja bih sada da krenem. Da krenem. Avansa. Živjeli? Živjeli. Ajde da ti spravim. Hvala. Dobro, izvoli. Da ne otvaraš crni svetislove, pola sata stojim ispred vrata. Polako, Dubravka, nemoj pred čovekom. Šta bre, nemoj? Jao, kuku meni, sake mi struju. Kuku svima nama! Šta ćeš tako rano, Skoksla? Pusti li me ranije, ovakve muke, samo ja ima. Ko je ovo? Dozvolite da vam se predstavim.
Advokat Maler Belajbek. Kako to lepo bilo ko vam dane tako ime? Dubravka, nemoj priču lepo po ko. Moj suprug vam je sigurno objasnio ovu nemilu situaciju koja, kao što vidite, samo mene može da zatekne. Da mi jedna rostija bane u kuću, zaključa se u sobu, putrpa da Bog da! A smirite se, gospođo. Ja sam vašem suprugu obećao da će ona u to kraćem roku napustiti kuću, a kad ja nešto obećam, ja to ispunim, neka vam je to dovoljno. Ma ne, treba nama advokat, gospodin advokate, već milicija, žandarmerija, govnjiva motka pa da vidi stoka. Ne brinite se, gospođo, vaš problem će biti gotovo rešen već sutra. Ako ste to što imali da mi saopštite, ja bih da idem. Čekaj drugi klijenti. Toliko, gospodine Belajbek. Vama toliko, a meni će morati do tančinu. Doviđenja, gospodine Belajbek. Doviđenja. Pametan ovaj advokat, to nije normalno. Pametan vrag, si vidio kako gladi dlan, si primetio? Koji dlan? Levi, pa to znači da će da dobije velike pare. Koliko si mu obećao? A ne znam, nismo se dogovorili. Jo, crni svet, iz telefonće da te udere. Pa šta da radim? Jo, da ubiješ kurvu! Eko šta da radiš? Pa da robijem zbog kurve, si ti normalna? Evo, pričaj ti meni, ko je ona, šta će tamo, šta traži, sve do detalja. Sve do detalja svako ličeš. Ispričat ću ti. Mislio sam da nema potrebe, ali ispričat ću ti. Pa za to nas neka kletva prati. Pa ti misliš da će to advokata ti reši? I ona poseduje dokument koji može da te uništi. Aha, ali ja za to imam argument da je argument od kad doću, vidjet ćeš ti to. A da je ovo pravna država, pa da se plašim. Ali, to ti ovako stanje, da ne kažem sranje u državi, ovo je mači kašer. Ja, kome to pričaš, Svetislave, znam te goljeno svoj džep. Ne znam da vidim. O, Dušane, ti si. Ljudi napolju vratom i bez gruje, šta je ovo? Pa si stvarno. Jao, Dubravka, dođi da vidiš Simonidu i onog njenog sponzora. Ne zanima me. Jao, žalosti. On trči za njom, a ona neće da se okrene. Možda je postoja. Jao, vidi kure. Jao, izmuzla čoveka, pa je više nije zanimljivo. Jao, kako se ljudi tako lako veže za idiote? Pa to nije normalno. Pa bila sam mlada. Uravka, pa ne pričamo nama. Sad istale, ti bio svemu pričao, samo ne bio svom problemu. Sram te bilo, stojiš tu i ogovaraš ljude. Ja! Šta je sad to sad? Ja sam razbio sam tanjir. Kuku, meni on mi raspario servis. Pa šta je ovo s nama? Pa šta je ovo s nama? Pa šta je ovo s ovom kućom? Pa šta je ovo s ovom kućom? Pa šta je ovo s ovom kućom? Ne, ne, pa sam u ljušla. Dobro, nisi razbio ovo je oko. 7 godine ne sreće mi nas pratilo. Tako, neka vam je baš me briga. Po kući ko vampiri. Niko sveće da upali. Ja! Što me gledaš gdje ležeš? Pa što ne ti ne sedaš da gledaš? Sad ti samo molim te da se vratimo u započku tebe. Ja mislim da treba da se odreknemo ovo. Znam da ga voliš, a kako god okreneš mi para nema. Ama žena se čeki da dođe sutra advokat i da istera u uličak. Ne može ona da izdrži unutra koliko ja mogu da čekam. Ore, neću više da čekam, čekala sam ja i suviš. Palo mi je nešto na pamet. I meni. Jer mislimo na isto. E, ako mislite na ono što ja mislim, onda ste stvarno perverzni. Stvarno perverzni. Marš, stoko ne iši njega, sedi i jedi te sklačine što si doni, ne meni, ne bi se u razlogu. Jao, Svetislave, gde je drugi telefon? Šta će ti? Da usisam staklo s njim, Svetislave, šta će mi telefon? Neću da pozovem nekog. Preuzimam stvar u svoje ruke.
Ti rešavaj sad do kako, a ja ću kako znam i umem. I pokupi ovo stako, hoćeš da se posećem, da iskrvarim na licu mesta, to hoćeš? Jeste, pripremam atentat na tebe! Javio, koga je? Če to mama da zove? Pa šta misliš? Vjerovatno neku vračaru opus. Ona i dalje veruje u te stvari. Na pusti je. Prodaje muda, da ne kažem zašto. Zato. Ja sam zato. Ova devojka se unutra živa, ne čekao da ne daj Bože umrlo. Da će Bog. Šta se ti mešaš? Ti ćeš da mi ćeš da ću raditi. Sedi tu jedite, smačeš ti reka majka. Dobro, ja samo kažem, opet sam ja kriv za sve. Sutra će to advokat sve da sredi. Sedi tu, jedi i ne meši se. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Tako da, čekaj. Znači, obučen gać je novo. I obujem različite čarapke. Poželjno da jedna bude sa tačkicama, a druga sa zlatim krovom. Pa gde da nađe tako da? Pa može slično. Ako nema šta da radi. A dobro. Dobro. Dalje. Da nacrtam krug, oku, dobro. Pa ne mogu sa hemijskom olovkom, nema plomata. Da, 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 plave boje sva. I ja, zamislite, pišem s plavom hemijskom. Pa najbolja ste proročica, pa to je, kako da kažem, nemno. Dobro. Šta još? Da zakačim šnalu pod levi pazduh. Ja, pa to će da boli Dorinja. Pa dobro, šta ćemo, pomoramo. Šta, ima još? Da je sipam so u obuću, a ne mogu, ušla mi kuk so obuvena u spavača s sobom. Ja, bolje bubreka mi uzela. Jesam, pogubila sam se zubo, jesam. Dobro. E, može taj ritual bez te solici, da? Pa da pokušam. Novac ću da vam uplatim za pola sata. Ja se znam broj vašeg računa. 10.000 dinara, da? Idem sad u zanjem kod moje prijateljice Simonide, divna jedna žena, da. Jo, hvala vam, baš sam doživotni dužni. Hvala vam, no. Prijatno gostinjenja, da. Ovo je pametna žena, a neka onaj tvoj smušeni advokat. Moja se zna ko sere ako duga bere, znaš? Sad će da vidiš kako će ova muka da ne stane. Duša, ne diši se da me vaziš. No, neka, pusti dete da ga jede. Mori dušu mi on koja polazi, nemam reći. Evo, tako da te poveze neka dete jede to što kupilo. Pa pitali neko mene, jesam li ja išta od jutro su usta stavila? Niti sam šta čala brcnula, ni čala pokila. U ovoj kući samo ja rintam i zarađujem. Kupujem i oplaćujem, perem, pegla, čistim riba, zgrćem i razgrćem veš, čistim cipele, pomeram krosede, dvosede, fotelje, kauče, usisavam, kuvam, pržim, pečem, pa šta hoćete više od mene? Dobro, neka me vozi bilo ko samo brzo, polazi. Ajde, idemo. E, sad svoje. Jeli, ti ćeš toj lopurzi da daš 10.000 dinara. Svetislave, nemoj da vređaš ženu, rada je da pomogne, polazi. Ja bi sa te pare pojeo 10.000 bomaš. Tu ili si zaspala? Čujem te, dečko.
sam ovde samo podstanar i mene ovo ništa ne zanima. Pa da sam onda to? Kupio sam ti nešto da klopaš. Hvala, nisam glad. A, jesi, znam da jesi. Od jutros nisi ništa ni čala brcnula, ni čala popila. Ajde, ako već hoćeš da se boriš, evo da si malo i naoružan. Ajde, otvori, molim te. Da, izvoli se. Gde su ovi? Izašli su, ne brini se, neću se skoro vraćati. Gužu li dakle. Zašto ovo radiš? Hoću da ti pomogu. Boriš se za nešto što ti pripada. A i... mislim da si dobra. Ja volim ovo dvoja i... ti si mi draga. Ja ipak hoću samo da se sve ovo reši. Ali ja nisam kriva. Ma znam, ajde budi vesela, nemoj da si nevesela. Uzmi je. Kaži mi, otac, da li ti umro davno ili skoro? Ne želim o tome da razgovaram. Pa dobro. Slučaj, meni je ovaj gazda, Svetislav, rekao da je on pozajmio pare od tvojeg oca. Šta ti je rekao? Pa to da je pozajmio pare od nekog oca, valjda tvog, i da ti sad si ušao u sobu i nećeš da izađeš dok ti on te pare ne vrati. Mislim, meni je barem tako on rekao. E, ne želim da razgovaram o njemu, molim te, promijeni temu. Dobro. Evo, na primer, da li imaš dečka? Znala sam da ćeš me to pitati. Ne. A ti? Ne. To za mene ne postoji. Zašto? Nije to za mene, kako ti kažem, dan pa i dva i dobro. Pa zar se nikad nisi zaljubio? Ne znam. Možda. U stvari, kad me već sad pitaš, pa da ti kažem, možda je to ljubav, ali ja ne umem da prepoznam. Znači, ipak te ne pomazila. Da vidiš i jesu. Ima jedna lepotica koja mi nikako ne izlazi iz glave. Kad god nam se pogledi susretnu, ja kao pokoš. Ne mogu to da izdržim. Pa to je neki znak. Nije ona videla taj znak. Gde ja barem do sada taj znak nisam pokazila. Ne razumeš. To je znak za tebe, za ljubavnost. U čemu je pravo? Baš si blesa. I ti si se meni dopala. Nisam te ugledala. Ma, ajde, tebi se svaka dopadne samo da ide na dve noge. A, pa nemoj tako, volim ja i ove u kolicima. Ti si nešto posebno. Pa nemoj, sad za trve. Odakle si? Šta studiraš? Iz Tošinog bunara. Studiramo kriminologiju. Da. Kriminalisti. E, da, to, lanci, kakav su tiče oni. Bravo. Pa vidi se. E, mislim da bi ti baš lepo stala uniforma. Lisice, fendure, kupore, šalto. Pa ja tebe mogu da privedem i bez toga. Majda, šta ti pada na pamet? Ti bi mogla spokon. Čekaj malo, ne može se bez obraza. Kaži mi, kako se ti snalaziš kod njih dan u spavaću sobu? Nikako. Dosadno ljubi Božda. Nema televizora, nema knjiga, ništa. Samo krevet i ormu. Pa, ne hoćeš da ti možda ja prebacim televizor iz moje u polje, mislim u njihovu spavaću sobu. Pa nisam ja ovde došla se zabavljam. Uostalom, tebe bi izbacili iz stana kad bi shvatili da mi na bilo koji način pomažiš. I onda stvarno ne znam kako ti pomogu. Pa, imaš prozor pa ti gledaj.
Pa da me Svetislav pogodi pravu glavu iz snajpera. A nemoj tako mi je, Svetislav tako. Pa ne znaš ti njega. Kako da ne znam rođenog oca, to bi odgazi. Mislim, oca koji mi je kao da je. Želim da razgovaram o njemu. Da bi se nijedna moja ideja ne dobrati. Pa po tebi da tako kažeš. Kad te sudbina namuči, ma neću više da pričam o tome. Pa slušaj, pošto se ovi neće vraćati duže vreme, pa ćeš da ti ja pravim društvo tamo s ovim. Mogu da donesem karte ili neku drugu društvenu igru koju voliš da igra. Možemo malo da delimo, pa malo da mešamo. Pa, ali, izlaziš iz sobe čim se približe kući. Ama, ne brini se. Čućemo ih, oni onako uvijek napravi galamu kada dođe. Idi po karti, ja odu u sobu. E, evo me za minut. Tantalove ženo, samo što je tantal bio do ovdje u vodi, a mi smo do ovdje u govnima. Ja, još me ovaš nalaz od pazunosti, ali ne sam čupati. To su muke. I te te muke koštale 10.000 dinara. Bolje bi ti bilo čutiš, znaš, ti si nas ovu uvali. Jel, jel, lekove. Tako mi treba. Kad sam se udala za baksuza. Sad ti dete tako, samo znaš da odeš ujutru u lov. Tolike godine ideš tamo, nikad te ptica nije posrao. Šta čekaš čoveče, zovi ga. Mama, zvao sam ga 1000 puta, ne javio sam. Zovi ponovo. Evo, zvoni ništa. Čekaj do kraja. Čekam. Ništa, prekinu opet. Jo, kuku me, ništa mi je s detetom. Jo, sveti, prvi put nije prespao u kući. Jo, njega je neko kinda bolo. Ajde, šta pričaš, pa sigurno je prespao kod neke devojke. Jo, mislila sam to nikad neću da izgovorim, a daj Bože, deta. A kola su mu ispred kuće parkirana, sveti se. A ne znam, nisam pametan. Kaže mi nešto što ne znam. Pa šta čekaš, zovi ga! Ajmo, ženo, ne javlja se! Ma učini nešto! Upali auto, nađi mi sina! A te da ga tražim! Ma šta znam, zovi miliciju! 92, B92, učini bilo šta! Ja, evo ga, ljubi ga, moj! Jo, krvi ću da mu se napije. Ja, nije on Svetislave, ja ću da se samo ubijem! O, vi ste postavljeno Belebević. Izvolite. Situacija kod vas je i dalje alarmantna. Da je gospodin. Ma naš sin se sinoć nije vratio iz grada i ona načisto spaprdrknula. Jao, gospodin. Jao, pronađite mi sina, spasite me ove muke, ovog pakla. Ne mogu još. Polako, Dubravka, naći ćemo ga. Naći ćemo ga. Znam da sad situacija nije baš najbolja. Ali vam donosimo hrabroviće vesti u vezi onog vašeg problema. Jao. Pa kad bi svi advokati radili svoj posao kao vi. Pa mi bi sve pare morali da dajemo samo na pravnike. Znači, rešili ste ono za čega smo vas angažovali. Naravno, ako ih povedim, to vam sad i nije glavni problem. Izvoli.
pa samo ovu muku da skinem sram. Jo, sram te je bilo, Svetislav. Pa to ti važnije od života rođenog deteta. Sram te bilo! Tako, polako, barem nešto da nas minuiđe. I sada može da skidaš te glupe čarape i tu glupu snalu. Džabe si pravila maskebal. Rešeno. Ti misliš da je ovo cirkus? Da je to sve tvoj advokat rešio? Nego koje? More, ja ću tu gusku da zadavim! Čini zađi s toga, ovak ću da zadavim! Molim vas, gospođo Jakonjić, da ovu stvar izvedemo civilizovano do kraja. Bila sam ja civilizovana i više no što treba. To je prevršilo svaku meru. Šta treba da se zavučem u mišju rupu, a miševi kolo da vode. Ma... Slušaj me, Kalašlo, izlazi iz sobe dok vrata nisam razvalila. Ma, strpite se, gospođo, strpite se još malo. Sada ću joj se ja kao službeno lice vratiti. Ha. Gospodjice! Čujete li, gospodjice? Obraćam vam se u ime zakona. Te li čuli? Čujem, izvolite. Došlo je do naročite naredbe da vi ovaj dom napustite još danas. Molim vas da tako i postupite. Ti, odmereni i smireni koji se deliš sa zdravim razumom, pre nego što ti plati i pokaš u koga treba da napadaš, poslušaj sebe. Ovo na meni. Sjajno govorim. Nemojte da se pecate. Čita s papira, vidite da zamuckujete. Primetio sam. Možda citira ili je naučila na pamet. Vratimo se mi temi. Gospodjice, čuli ste naredbu? Ma ne želim da razgovaram bez advokata. Pa evo ti ga advokat, jebo te advokat. Gospodjice, vi imate pravo na advokata, ne do sve pod ovim krovom. Vi... Dok ste u ovoj kući, vi imate epitet uljeza. A kad izađete, možete se s ovom porodicom sučeljavati na sudu. Što tada ova porodica može podneti krivičnu prijavu protiv vas za upad u privatno vlasništvo? Ovo je i moje vlasništvo! Ma govno je tvoje vlasništvo! Moram da si krivičnima! Ma molim vas, gospodine. Molim vas da prijavimo kraju. Šta da prijavimo? Gospodice! Recite njoj! Ja samo branim svoju kuću i svoju porodicu. Dok ovaj ovdje sedi skrštenih ruku, da se tu skočo pizdio, učini nešto! A šta da učini, pusti čoveka da završi svega! More, tu mi je kufer svega! Gde šta? Kurvo! Prsto mi! Kurvo! Jesi mi je izubijala majku mi joj pokvarenu, a? Šta je bilo? Nije ona vas nebi sprbijala moja dubi. Šta je bilo? Jo, Svetislave, znaš li ti koju njenu kraljku? Šta? Kurva, dovela sponzor u nas. Pravi mi je bale po kuće. Majko li joj pokvarenu, ma gde mi je, pištolj? Prokleti bili, novo vam neće ostati, pa čak i kad dobijem ono što mi pripada, nikad vas neće ostaviti na miru! Sveti Slavim zapušuje usta za sva vremena. Pavele, izvedi je odavde dok mi nije pao mrak na oči, pa je da isprangijam i nju i njenog harmonikaša. Marš napolje, kad ti kažem. A tebe će Svetislave stići mnogo teža kazna. Napolje iz kuće! Ma obećao si da ćeš ovu stvar rešiti ljudski civilizovano i ti opet sve upropastio. Ma hoćete li vi da napustite kuću i da upotrebimo silu? Ti, mi se ne obraćate. Sandro, čekaj, nemoj ti. Šta? Otkud ti? Znam da si mi rekao da je se klonim, ali žao mi je što se ovako svađate, čale. Šta? Ma ja sam ti rekao da sam ovde student, ali to nema nikakve veze. Ovo je šta? Idiose, kreteru, rekao sam ti da je se kloniš. Ma dobro, što ima veze, svidjela mi se, čale. Ali ona ne sme da ti se svidi, idiote, jedan, pa znaš s kim si spavala? Šta, ti kao nisi? Prekini! Pa neće, evo reci Petelom, evo kaži joj istinu, tera si me da lažem. Dosta!